Dobrodošli na kanal Kruna VD. Ako želite da mi pružite podršku, lajkujte današnji video i zapratite moj kanal. Hvala vam na poverenju. Evo kako najbrže i najbolje da organizujete ormar. Ukoliko ste organizovanje ormara odlagali jer ste se pribojavali da će vam to oduzeti sate, brinuli ste bez razloga. Spremanje i organizovanje ormara možete uraditi za samo pola sata, a evo i kako. Otvorite ormar, pređite kroz odeću, obuću i modne detalje. Za svaki komad postavite sebi tri pitanja. Jesam li nosila ovo u proteklih godinu dana? Da li mi još uvek odgovara? I da li mi se sviđa? Ukoliko odgovor nije potvrdan na sva tri pitanja, vreme je da se rešite tog komada garderobe. Nemojte dan gubiti kroz ovaj proces, to bi trebala da bude brza i jednostavna procena. Sada kada je vaš ormar očišćen od nepotrebnih stvari, pređite kroz ostatak garderobe. Grupišite slične artikle, haljine sa haljinama, farmerice sa farmericama, džempere sa džemperima itd. Kada ste odvojili odeću, stavite je u ormar na koordinisan način. Evo šta to znači. Poređajte odeću po bojama i učestalosti nošenja. Primjera radi, ako na posao redovno nosite bluzu i blazer, one bi trebalo biti na prednjem delu, odnosno sredini ormara. Čim otvorite ormar, one će vam biti pri ruci. To će vam pomoći da se ujutro lakše snađete. Istu stvar uradite i sa cipelama i aksesoarima. Čak i ako nemate prostor za skladištenje aksesoara, možete ih poređati po vešalicama. Kaiševi, marame, torbe, ogrlice, sve može stati na vešalice. Cipele poređajte po nameni, cipele koje najčešće nosite trebaju vam biti na prvoj polici cipelarnika. Kada ste ormar funkcionalno organizovali, provedite zadnje minute kako biste razmotrili da li postoji prostor za poboljšavanje. Proverite koliko vam je vertikalnog prostora na raspolaganju, da li postoje delovi koji su loše iskorišteni. Kojim delom organizovanja niste u potpunosti zadovoljni, da li torbe i druge aksesoare možete organizovati na drugačiji način. Pozabavite se svim ovim pitanjima što pre kako biste potencijalni problem rešili pre sljedećeg sređivanja. Ako vam se video dopao i ako vam je bio koristan, lajkujte ga, podelite ga, a moj kanal pratite. Hvala na pažnji.